Hajde da prvo pričamo o tome kako da prepoznamo upravo ovu vrstu nasilja i da li je upravo nasilje i ono koje nije fizičko, a znamo da jeste, ali se pitamo gde je ta granica i kada možemo neko nasilje nazvati upravo psihičkim maltretiranjem, zlostavljanjem. Upravo tako, Milice. Ja bih ovde napravila blagu uvertiru da nekako psihološko nasilje uvek govorimo sa stanovišta da osoba subjektivno interpretira način na koji se osjeća, način na koji prima informacije i način na koji doživljava tu neku situaciju koja je u datom kontekstu aktuelna. Ono što je jako važno kada govorimo o psihološkom nasilju, treba podvući neku paralelu da je to nešto što je jako teško dokazivo, upravo zato što sam rekla da se radi o subjektivnoj interpretaciji, da to može da traje dugi niz godina, da osoba može da se stopi u taj neki vid emocionalnog uslovljavanja, ali da kažemo i samim tim način na koji ona to interpretira i način na koji ona to doživljava jeste relevantno kao ključ. Dodala bih samo jedno potpitanje. Teško je dokazivo, ali da li je teško da se primeti da se nama baš dešava? Da li, ne govorimo o toj pravnoj strani, već o ličnoj, da li možemo da prepoznamo da smo zlostavljani? Verovatno nekad teže. Da. Znači, to može da traje, kao što smo rekli, dugi niz godina. Prvo, može da različiti su to mehanizmi sa kojima se partner rukovodi kada pričamo o psihološkom nasilju. To može da krene potpuno suptilno, neprimetno, da krene neko uslovljavanje, da se negde nameće obrazac ponašanja, da se nameće stil oblačenja. To su neki, ajde da kažemo, parametri koji mogu da nam sugeriraju da će doći do nekog psihološkog zlostavljanja, što ne mora da znači, ali bi to mogla da bude neka blaga uvertira. Samim tim, kada osoba negde primeti prvi znak, jeste da se ne osjeća dobro u svojoj koži. Znači, to je neki parametar sa kojima se mi rukovodimo kada nam neko saopštava zašto i zbog čega nam se obratila za pomoć. Znači, ne osjeća se dobro u koži, nema slobodu kretanja, nema slobodu da razgovara sa nekom trećom stranom. Znači, to su neki, ajde da kažemo, aspekti koje uzimamo u razmatranje i to bi bila ta neka blaga uvertira kada govorimo o psihološkom zlostavljanju. Znači, svaki vid ograničavanja i uslovljavanja negde nas vodi ka tom psihološkom nasilju. Naravno, on se menja, Miloše, po intenzitetu. On može da traje jedan period pa da se negde sugeriše partneru da to ne radi, pa da se napravi neka pauza i onda ponovo. Ali ulazimo u neki začarani krug, očigledno iz kojeg je teško izaći. Gospodin Radivojeviću, kada govorimo o nasilju, često govorimo o fizičkom nasilju, koje je vidno i vidljivo i koje je, očigledno, pretpostavljam, vi ćete mi ispraviti ako grešim, lakše dokazivo nego psihičko. Ali kako pravni sistem, kako pravo tumači psihičko nasilje, kako ga definiše i kako je i koliko zapravo ono dokazivo? Za pravnike, ma kako to zvučalo surovo možda, uvek su materijalni dokazi bitni u svakom postupku koji se vodi, lakše su dokazivi i uvek je mnogo lakše dokazati, naravno, ukoliko postoje određeni materijalni tragovi za svaku vrstu nasilja. Vi imate čitav dijapazon nasilja koji se može manifestovati u partnerskim odnosima, odnosno tog takozvanog nasilja u porodici. To nije samo psihološko nasilje ili samo fizičko nasilje. Vi imate, recimo, jako rasprostranjeno materijalno nasilje gde partner koji ima veća finansijska sredstva može jako i vrlo surovo da ucenjuje ovog drugog partnera oko svega toga. Naravno, zakon prepoznaje sve vrste nasilja i svaka vrsta nasilja se može dokazivati. Lakše, opet kažem, dokazati materijalno nasilje, odnosno nešto gde postoje materijalni dokazi, ali se sve dokazuje i sud ima potpunu slobodu prilikom donošenja odluke oko toga, to takozvano slobodno sudijsko uverenje, ukoliko postoji nasilje, da tako nasilje spreči. Postoji poseban zakon, to je verovatno poznato svima, zakon o sprečavanju nasilja u porodici koji zapravo tera sve organe da sa posebnom pažnjom vode računa oko toga ukoliko postoji prijava za nasilje. Tako da svaka prijava mora biti na određeni način procesuirana, mora se utvrditi, naravno nije svaka prijava opravdana, ali postoje specijalizovani radnici, recimo u Ministarstvu unutrašnjih poslova, postoje posebna specijalizovana odelenja u javnom tužilaštvu, postoje posebni sudovi, odnosno posebna odelenja u sudovima prilikom donošenja tih određenih mera koja
donose odluku da bi sprečila nasilje u porodici. Ukoliko se nasilje dogodi, naravno, postoji krivični postupak, postoji posebno krivično delo nasilje u porodici i onda je to neka druga stvar. Ali ono što je intencija, koliko sam ja razumeo zakonodavca i celokupnog društva, to je zapravo da se spreči samo nasilje, da ukoliko se neko oseti ugroženim i sa nevidljivim posljedicama, dakle, da određeni organi reaguju. Reakcije mogu biti od toga, recimo, da se nasilnik udalji, bez obzira ko je vlasnik stana, da se udalji iz stana. Policija ima ovlašćenje da to uradi na 48 sati. Mm-hmm. Zabrana prilaska, ali tako? Druga stvar je zabrana prilaska. Zabrana prilaska je čak nešto što je blaže. A vi ako nekoga udaljite iz svog stana, iz njegovog stana, on je znači vlasnik stana i zamišlja da može tu da se ponaša kao apsolutni gospodar, to nije tačno. Znači, policija može da ga udalji, ona ima ovlašćenja zakonska da ga udalji na 48 sati, odmah predmet dostavlja javnom tužilaštvu, javno tužilaštvo, naravno ako ima osnova, pokreće postupak i javno tužilaštvo odmah postavlja zahtev da sudija za prethodni postupak, dakle, donese odluku, pa može doneti odluku da se on udalji do 30 dana. Ako to, naravno, sprečava nasilje. A to su sve mere koje vode ka čemu? Vode ka sprečavanju nasilja, da ne bi došlo do eskalacije. Upravo ono o čemu... Znate, ali ako se ponovo vratimo na staro i na način života kako su partneri preimali, opet se rizikuje da se tako nešto je ponovi, ali ili ove mere nekad urode plodom? Ove mere u načelu urode plodom, mm-hmm. iz razloga, iz iskustva vam to kažem, dobro. Iz razloga što partner koji je nasilnik shvati da ne sme tako da se ponaša. Pa ako je ta zajednica već došla do te tačke gde više nema popravka, da kažem, odnosno kako zakon kaže, do bitno i trajno poremećenih odnosa koji se ne mogu rešiti mirnim putem. Rastanu dođete, se najčešće. Neka se rastanu, ali neka se rastanu u jednoj normalnoj, finoj, da kažem, civilizovanoj atmosferi. Ako imaju decu, neka deca to ne trpe. Ako nemaju decu, onda neka se to završi bez nasilja, bez progona, bez nečega što je maltretiranje jedne strane od druge. Moraju shvatiti da su ti odnosi partnerski bazirani na dobrom činu i dobroj volji obe strane da tu budu. Tako da ovaj zakon mislim da je dobar, mislim da zaista dolazi, odnosno donosi rezultate u smislu da se spreči nasilje, jer osnovna stvar je sprečiti nasilje. Čak i ovaj krivični zakonik, kažem, kada dođe već do nasilja ili do nekih užasnih posljedica, on jednostavno kažnjava onoga koji je izvršio nasilje. Ali je mnogo bitnije sprečiti nastanak nasilja. Apsolutno. A da bismo sprečili uopšte da nastane nasilje, moramo da ga prepoznamo. Ponovo se vraćamo na početak priče, odnosno na tu mogućnost i našu sposobnost koliko smo kadri ili ne, da to uvidimo ili ne. Često te neke osobine koje partner ima pripisujemo tome da je takav. Proći će ga ili proći će je, pošto ima i takvi slučajeva, mada je više ovih slučajeva kada muškarci, nažalost, vrše nasilje nad ženama. Ali koji je to onda obrazac ponašanja? Koje su to karakteristike koje bi trebalo zapravo možda i u startu da prepoznamo i da na njih reagujemo? Da ne prećutkujemo, da ih ne potiskujemo i da se ne pravimo da ih nema, zapravo su tu i mogu da eskaliraju. Da, tako je, Miloše. Znači, ne tako retko, ja bi ovdje isto napravila jednu uvertiru, da ne tako retko partner partneru oprosti to nasilje i psihološko, jel? Pa imamo tu različite elemente i seksualnog i ekonomskog zlostavljanja, odnosno, ajde da kažemo, uslovljavanja, pa imamo i zanemarivanja s jedne strane. Jel? Tako da u tom nekom kontekstu jako je teško napraviti tu čitavu lepezu o kakav je tu profil ličnosti. Mi uvek govorimo kada pričamo o poremećajima ličnosti da su to mala adaptivni obrasci ponašanja gde osoba zapravo može da ima elemente narcističkog poremećaja, graničnog poremećaja, nešto između neurotičnosti i psihotičnosti. A samim tim kada osoba, partner, uđe u taj jedan krug, začarani krug koji mi kažemo obično da je to jedan začarani krug, jako se teško izlazi iz njega. Zato što pogotovo ako govorimo o tom ekonomskom, u tim nekim ruralnim sredinama gde su žene zaista u mnogim segmentima ovisne od muškarca. Ali hajde da pomenemo neke od tih karakternih crta, donekle ste nam i odgovorili na pitanje, ali dodat ću tome i istraživanje američkog psihologa doktora Roberta Harea, koji je jedan od svetskih eksperata za psihopatiju. Mm-hmm. On je napravio listu karakteristika, vi ćete nam reći koliko ste saglasni sa tom listom, pa neke od osobina, 20 ih je
izdvojio, jesu grandiozna samovrednost, potreba za stalnom stimulacijom, jako brzo im zatim dosade neke stvari, patološko laganje, varanje, manipulacija, nedostatak kajanja i osjećaja krivice itd. Tako je, tako je. Tragaju za novinama, jel? Možemo da kažemo da je to uvek neko traganje za novinama, to potčinjavanje, odnosno uživanje, čak može da budu elementi sadomazohističkog, ajde da kažemo, komponenta sadomazohizma, jel? Tako da, kada sve to uzmemo u razmatranje, onda mi kažemo, jel tako, da je jako teško reći koja je to kategorija s jedne strane, jer može osoba da ima više poremećaja u sebi od narcističkog i jako je teško i konfrontirati. I nikada se partner koji zlostavlja partnera ne javi za neku pomoć da nešto treba da menja, jel, u svom ponašanju. Nego sam uveren zapravo ono da, u svoje ponašanje, tako što je, mi je. Znači, tako je, apsolutno. Znači, samo uverenost, taj jedan grandiozni self, jel, svest o sebi, jel. Tako da u tom nekom kontekstu to je jako teško. Tu mogu da budu i različite zavisnosti. Zavisnost od kocke, zavisnost od alkohola. Znači, prosto to su neke, ajde da kažemo, stvari koje kada uzmemo u razmatranje, onda možemo da pomognemo onom suprotnom ukoliko zaista vidi da treba da ode od tog partnera, ali sa druge strane opet je to jedna zamka zato što to može da bude partner koji je progonitelj, pa samim tim jako teško osoba izlazi iz toga, jel? Ne tako retko vidimo i te slučajeve, jel? Uslovljavanje sa decom i tako dalje. Tako je. Gospodine Radivojeviću, kada govorimo o psihičkom nasilju, da li uopšte negde kod nas u zakonu postoji jasna definicija šta ono jeste i da li ste imali slučaj u praksi, a verovatno jeste da je neko dolazio i da je želeo da tuži partnera ili partnerku zbog toga što trpi konkretno psihičko nasilje? Pa, isključivo psihičko nasilje. Po mom viđenju stvari sve se zapravo svodi na psihičko nasilje, jer vi u suštini je to ta nekakva dominacija u kojoj jedan partner hoće da dominira drugim partnerom na svaki način i da li pribegava fizičkoj sili, da li finansijskom nasilju ili psihičkom nasilju do kraja. Dakle, to su samo određeni stepeni toga. Zakon to prepoznaje, naravno, krivični zakonik to prepoznaje u tome što kaže da svaki napad na fizički integritet, ali i pretnja na fizičkim integritetom ili svakim drugim integritetom prema partneru, a zakon inače proširuje jako puno, odnosno vrlo definiciju šta je partner, odnosno šta je to nasilje u porodici. Ljudi ponekad misle, ako nisam u braku, nema porodičnog nasilja. To nije tačno. Zakon kaže u svakoj vezi, ma kako je, u svakom partnerskom odnosu, dakle, može postojati to nasilje. Posebno je precizan zakon o sprečavanju nasilja u porodici, jer on kaže da je nasilje bukvalno, znači, svako psihičko nasilje, svako seksualno nasilje. On pravi distinkcije između vrsta nasilja i proširuje to na svaku vrstu nasilja. Tu imate jednu teoriju iz viktimologije, znači nauke koja se bavi onom koje je žrtva, da kažem. Dakle, to je nasilje koje žrtva prepoznaje kao nasilje. Dakle, vi imate i različite stepene nasilja prema različitim žrtvama. Vi imate nekoga kome nasilje... Tolerancija se razlikuje, verovatno. Tako je, tolerancija, osjećaj kako to izgleda. Znači, to je čitava ličnost koja je formirana kroz vaspitanje, kroz sve što je, kako je došlo do te određene formirane ličnosti, pa za nekoga nasilje može biti i pogled ili nekako maltretiranje, prebacivanje u kuhinju. Ali gde je tu granica kada govorimo o zloupotrebi tog termina psihičko nasilje? Da li ima ljudi koji možda baš, eto kažete, pogled, mrki doživljavaju kao nasilje, a ne možemo baš sve da podvedemo pod to? Pa čak nekad možda i neke ružno izgovorene reči među partnerima koje se dešavaju u mnogo slučajeva bez ikakvih loših krajnjih namera, nekad mogu da prerastu upravo u to da ih posle optužujete partnera za tako nešto. Tako je, može počinilac da kaže, čekaj, kakve ružne reči, pa kod nas se tako govori, mi tako radimo, pa kažu, tako se obraćamo, mi smo nacija to nije strašno. Pa ali to smo opet isto čitali, kažem, kao primere. Zato sam vam pomenuo viktimologiju, procena toga da li se radi o nasilju ili ne, to nije procena počinioca, to je procena žrtve. Mm-hmm. Ako žrtva osjeća da trpi nasilje, onda nasilje postoji.
Naravno, teško je dokazati, naravno posebno ukoliko to nasilje, da kažem, ne odstupa od nekih uobičajenih odnosa u porodici, kako je to neko zamislio da oni treba da budu. Međutim, sve je to nasilje. I mogu vam zaista reći iz iskustva, ukoliko partner koji je pretrpeo i koji tvrdi da trpi takvo nasilje, ne mora da ima fizičke povrede ili bilo kakve druge vidljive povrede ukoliko dođe u stanicu policije, recimo u policijsku stanicu i prijavi postojanje nasilja, policija će sasvim izvesno reagovati. Čak i ako u pitanju nije fizičko nasilje, čak to je vrlo ako važno. Nije, što znači da psihičko nasilje ne uslovljava nužno fizičko nasilje, je li tako? Ako znači, je, može, naravno, može neko da dođe da prijavi samo psihičko nasilje. Naravno, prijavljuje psihičko nasilje. Pazite, mora postoji nekakva realna stvar. Ovo što sam pomenuo, samo pogled nije baš nekakva, nešto... Ali kažete, opet se vraćamo na osjećaj žrtve. Ali ako osjeća žrtva u tom momentu da je u tom pogledu nešto strašno i da osjeća neki vid nasilja, pritiska, da se plaši boji toga, kako to dokazati? Postavlja se pitanje da li treba organi ipak da reaguju samo na taj neki ružan pogled. Ali ukoliko, recimo, počinilac, ne znam, nije oduzme ključ od stana ili počinilac ne želi da pusti nekoga iz stana, ukoliko, ne znam, konstantno prebacuje šta si uradila, kako ovo izgleda, nemaš pojma ovome, onome i tako dalje, ne daje novac da može da se, znači, nabavi nešto što je neophodno za porodicu i tako dalje. To su stvari koje posebno još ako postoji pretnja, pa on kaže, ajde samo probaj da me prijaviš, samo probaj da uradiš ovo i ono, pa neko... To je dodatni pritisak i strah. Dodatni pritisak, to žrtva osjeća kao strašan pritisak i da bi se to sprečilo, znači šta žrtva treba da uradi? Žrtva odlazi u policiju, napiše, da svoju izjavu, pred inspektorom ili napiše svojom rukom već kako je uobičajeno u toj policijskoj stanici i onda se čitav mehanizam aktivira. Razgovara se sa počiniocem i ako procene organi da taj jedan razgovor će uroditi plodom, moguće je da nema mera, ali ukoliko procene da ove, recimo, iskustavan kažem, često pod uticajem alkohola, još je agresivan i tako dalje, policija ima pravo da ga bukvalno uz patrolu, iseli iz stana, zabrani mu prilazak i izvede ga kod javnog tužioca. I važno da kažemo da se to dešava u praksi, vi ste svedok. Praksi se vrlo vreša. Vašu praksu. Često dešava. Vrlo često se dešava i vrlo je efikasno i ja zaista vam tvrdim dakle, da je puno nasilja sprečeno na taj način. Ali kada govorimo o ovim slučajevima, nekako čini se da i jeste to statistika, više govorimo o muškarcima koji su nasilni, pa čak i psihički maltretiraju svoje partnere, partnerke. A da li ste primetili u praksi možda da je obrnuto, da se muškarci žale na to kako ne mogu da se izbore sa pritiskom koji imaju od svojih supruga, žena, devojaka? Retko kad, zato što nekako oni jako teško verbalizuju taj sadržaj, prosto osjećaju se potčinjenim za takvu situaciju koju bi opisivali. Ali ovdje je jako važno naglasiti koji su to narativi. Jako je teško ako osoba menja iskaze kroz određeno vreme. Prvo, na primjer, kaže, jel tako, pričamo ovdje o ženama koje su, ajde kažemo, žrtve, nekako nam je to fokus. Znači, ako govori upravo da je maltretiran od strane supruga ili partnera, a onda s druge strane, usled promjene ponašanja tog istog koji maltretira, ona menja iskaze. Jel? I to je nekako najčešća varijanta koja je, on je ipak sada dobar, a pre toga je bio loš. Znači, jako je važno prepoznati simptome. Znači, žrtva postaje anksiozna. Mi svi koristimo neke mehanizme odbrane koje su psihološke strategije da zaštite naš ego, smanje anksioznost i podrže potiskivanje. I to može da traje dugo, ta ajde da kažemo, adaptacija. Međutim, ukoliko to traje dugo, upravo kao što sam rekla, po intenzitetu trajanja, znači anksioznost, depresivno raspoloženje, potištenost, nemogućnost kretanja, nemogućnost da kaže ono što misli, strah kako će partner reagovati na neku minimalnu situaciju koja ih zadesi u nekim kriznim situacijama. Znači, mi najčešće vidimo kako se neko ponaša u nekim kriznim situacijama. I da li postoji tu neki dogovor i da li tu postoji, ajde da kažemo, neki međuljudski faktor koji ih, ajde da kažem, vezuje, a da to bude na jednom normalnom civilizovanom razgovoru, a ne na nivou uređenja.
Gospodin Radivojeviću, kada govorimo o psihičkom nasilju, kažemo da je teže dokazivo odnosno na fizičko nasilje, da fizičko nasilje podrazumeva neke materijalne dokaze uz pomoć kojih je lakše dokazati da nasilje je izvršeno, ali koliko onda traje taj postupak dokazivanja kada neko prijavi konkretno psihičko nasilje i koliko je to ohrabrenje za žrtvu da se taj proces što pre završi da bi žrtva negde je izašla iz tog začaranog kruga, da bi bila sigurna da je nasilnik ostala na put. Vrlo su kratki rokovi u kojima organi koji su nadležni za takve stvari, dakle, moraju da donesu određene odluke. Rekao sam vam da policija ima ovlašćenje da u vrlo kratkom roku, dakle, od 48 sati, spreči svako nasilje za koje, naravno, stane na stanovište da nasilje ima. Posle toga to se prebacuje na javno tužilaštvo i tako dalje. Vi imate paralelno, znači, mogućnost da vodite parnični postupak oko izricanja mera za sprečavanje nasilja u porodici. Ti postupci mogu nešto duže da traju upravo iz ovih razloga. Po mom iskustvu, dakle, sudovi donose relativno brzo odluke, ali relativno brzo može da se produži na 6 meseci, godinu dana, čak i više. Pitanje koliko takva presuda na kraju ima nekog efekta, ali se postupci vode. I ono što je bitno u toj celoj stvari, upravo ta težina dokazivanja je nešto što inače imate kao problem u sudskim postupcima. Ali postoji jedno fantastičan institut zapravo koji je civilizacijsko dostignuće, to je to slobodno sudijsko uverenje. Sudija ako ustanovi da je bilo nasilja i ukoliko ima svoje slobodno sudijsko uverenje da je nasilja bilo, on mora, znači on nije vezan apsolutno nekim dokazom i kaže nema povrede, znači nema nasilja. To nije tačno. Ukoliko on poveruje strankama, svedocima, nekakvim izvedenim dokazima i tako dalje, on može doneti bilo kakvu odluku po tom pitanju. Sprečiti nasilje ili osuditi, naravno, počinioca. Naravno, to mora da obrazloži, zato što protiv svake odluke postoji pravo žalbe. Onda će apelacioni sud ili ko već bude nadležan u drugom stepenu odlučiti o tome da li je to njegovo uverenje ispravno ili ne. Dakle, jeste, naravno, odgovor na vaše pitanje, jeste teže dokazati nego kad imate modricu i laku telesnu povredu, ali nije nedokazivo i treba voditi takve postupke. I zaista, opet vam kažem, iz mog iskustva specijalizovana odelenja kako tužilaštva, tako i u policiji vrlo, vrlo efikasno vode te postupke. Čak u nekim slučajevima, ako sam sebi slobodu da to kažem, neki put lakše donose odluke za sprečavanje nasilja, što potpuno mogu da razumem, jer ako ne donesu odluku, onda, a desi se nekakva teža povreda ili teža posledica, onda će sve se to svaliti na njih. Naravno, oni donose takve odluke. Centar za socijalni rad, posebno ako su deca tu, takođe radi. Ali imali smo situacije u kojima se na nasilje nije tako brzo reagovalo, pa su se onda kasnije dešavali tragični ishodi. Dakle, nekad je ta reakcija zakasnila ili šta vi kažete, da li onda žrtva trebala da bude još upornija, iako nikada ona nije kriva? Znate šta je problem, ako smem da ga lociram što se svega ovoga tiče? To je to što takvo nasilje i ti partnerski odnosi u našem društvu još uvek predstavljaju neku sramotu, neku stigmu imaju i onda pokušavaju partneri da to zadrže u okviru svojih odnosa. Oni koji naravno odluče se da podnesu, to je onda rat i to se naravno dokazuje, izvodi se dokazi. Ali niko od partnera ne ode da prijavi prvi vid nasilja. Svi pokušavaju naravno da se dogovore, da razgovaraju. Onda to nekakva je sramota i porodična i svaka ostala i tako dalje. Ali to je veliki problem, jer onda često stranke kada dođu kod mene pa kažu, ja ih pitam koliko to traje, kaže to traje, ne znam, godinama. On je počeo, ne znam, kad je izgubio interesovanje za mene, ja sam, ne znam, decu i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Kaže, pa zašto niste odmah došli? Pa zato što sam pokušavala i nadala se, investirala u sve to. U tom vremenskom rasponu može doći do, ne daj Bože, katastrofe, može doći do nekakvog prekoračenja tog nasilja, eskalacije nasilja i tako dalje. Moj savjet je strankama razgovarajte, pokušajte da se civilizovano dogovorite. Ako toga nema, aktivirajte društvene mehanizme.
A da li uvek postoji prostor za upravo to civilizovano rešavanje problema ili nasilnik uvek ostaje nasilnik? Kako da verujemo partneru ako nam kaže da će biti bolje, da će se popraviti, da to više neće raditi? Da li uopšte postoji taj put popravka, tako, ili kompromis neki ili ne? Upravo to, Miloše, je jako važno naglasiti. Ukoliko se radi zaista o poremećajima ličnosti, o sociopatama i psihopatama, jako ih je teško konfrontirati i sa takvim rigidnim strukturama ličnosti je jako teško voditi jedan dijalog na jednom normalnom civilizovanom nivou. Ono što je jako važno, upravo ovo što je Milica pokrenula, to je upravo mnogi letalni ishodi su viđeni putem medija, upravo tog dugog procesa koji upravo, evo sada sa težinom govorim, zato što žrtva se obrati za pomoć socijalnom radniku ili psihologu ili bilo kom drugom stručnom licu. Međutim, ostane sve na tome, jel? Tako da je to negde problem, a naravno da se zaštiti ne može, odnosno nema ni jedan mehanizam osim nje same. Tako da najčešće se žene... Ne osjećaju se dovoljno zaštićene. Jeste, sigurno. I strepnja je vrlo, vrlo na visokom nivou. Tako da u tom nekom kontekstu jako je teško pričati da li se mogu, upravo možemo da kažemo da je to jako mala verovatnoća. Da će se nešto promeniti. Da će se nešto promeniti.